Nisam primetila. A vidiš da on spop on? Jeste pratila? Sve. Vidiš da je spop on? Ali vezano za koga? Za njega? Nije spop on. Ne. Ajde, branite ga. Aj, ti djavolice mala, nema da se smješkaš. Joj, Maki mi je najčastnijeni. Majo, u stvari, nemoj tu lepu glavicu sad da truješ sa mislima. A pusti, zajeba vas. Ko hoće da ide da jede? Četvrtak vidjet ćeš, sutra čućeš. Mikice, brate moj. Beži iz tog društva, to su sve gole žene. I sve sačuvaj. Beži, beži iz tog društva. To može samo da ne... O, slobalio si bika! Večeras da spavamo ovde. Vikite, gde idete da jedete? Ne, idemo da spavamo, ja jedemo. Opa! Ajde, idemo. Opa, pite petu, s kim se bila ovde. Ljubio? Da, idete pite petu. Ljubio? Na vratima je, da. Aleksandra! Vuričić! Peco! Gde Peca? Sa Dragićem i sa Bilalom. I sa Bilalom. To je rekla... Gde je Malo? Zovi Malo. To je Valentina rekla. Ajde, dede, Valentina! Valentina je rekla da je ova njoj... Valentina, dođi vamo, Valentina! Ali mene zanima samo ono što sam čuo i vidio. Odmah dođi. Majo, dođi sad, da ti... Jel to uradila ili nije? Da ga budim ili da ga ne budim? Dođi sad. Sad ću da ga probudim sa Šamarčinom. Slušaj, ne ga i budi. Nemoj sedi. Sedi. Ne, ne, ne budi me loži. Ja sam vidio. Budi ga. Jesi, vidio si? Vidio si. Eto, to je to. Ne, nije vidio. Eto, sam. Ne, ne, ne. Majo, ne, ne, ne. Pusti me na vjeru. Jesi ljubio ili se nije ljubio? Ja sam se svađao sa Dragićem, ljubila Nemoj te fore, mala, dolazi Valentina, slušaj, mala Valentina dolazi i kaže, ti si došla meni i rekla, si da si se ljubila sa Bilalom. Nisam pijan. Ko je to rekao? Valentina, dođi Valentina. Istog trenutka dođi vamo, dođi vamo. Ko je to rekao? Dođi vamo, dođi. Dođi vamo, ajde istog trenutka, ajde. Ti govori... Nemoj da se mene ne sveša ni u ti odnose. Znaš kako će da se probudi, da vidiš kako... malo kadra. Ajde, ajde, ajde. Ne želite da učutkoš. Ajde, ajde, ajde. Valentina! A ti što pričaš, samo da si se ljubila i sa Dragićem, sa Bilalom. Jesi se ljubila sa Bilalom? Ko, ja? Da. Ne, si realna. Što ne, to priče? Ne, nije, ne priča s Valentinu. Valentina je meni rekla. Ova mala priča. Došla, ko nije rekla da se ljubila s Bilalom. Ona je meni rekla u klubu da se ljubila sa Bilalom. Jesi se ljubila... Rekla se ljubila s Dragićem i s Bilalom, eto ti sad. Jesi se poljubila ili nisi? Ne, prelazi. Ali u petoj gluposti rekla mi u klubu ovako ću ti nemoj nikom da pričaš. Rekla ovoj maloj. Nemoj da me lažiš. Rekla je, ali nije to razmišljeno. Onda pušta buve. Onda pušta buve. Buve. Evo, rekla je. Majo, rekla je, ali bila vam spava. Šta vam je? Onda pušta priče, pušta mala priče. Oči da budu u petu pažnje. Pa ne, ja da budu u petu pažnje. Ja sam čuo da rekla znači. Ja sam bilo na mojom sviđačku s bilo devojkovišće su zajedno. Bilo na mojom ako žuti. Ja rekao sam bilo nam se ljubila, ali nije on spava dačko. Vidiš da si ulagala. Sad, sve se zalazi, to može biti ovdje. Ja odem sa ne, ne. Ja odem sa Dragića i pitam šta je bilo i šta je bilo. I on mi potvrdi da je Dragića. Ja sam bilo jedna laža, velite ga Dragić, da Aleksandru se sađe sa Dragićem. Nemam više devojku, to je to. Bilalo spava dva sata, sad ti je, to je bilo pre pet minuta. Dobro, rekla bi ti meni, znam do mene, što bi... Mi su bolesti. Nije, to je Valentina rekla za Bilalom, ja to za Bilalom i ne znam. Evo, ti si pomislila na Bilala i sad si napravila čoveku problem za džabe. Da, Dragić je, da. Ne, sa Dragićem jeste. Ti si meni rekao nešto. Rekao meni, znaš što meni svi napravili. Neko kao mali splektaroš kao... A jesi, ti si mali. Ne, kak' je bilo? Čekaj, bre! Vidiš da priču? Sve bilo smo davila, sve! Ja sam njoj rekao, ne? Dojedno, dobro, izvini, mislila sam da sam meni rekao. Okej, jesu došla, da ne sporo... Šta je, Valentina? Sve ću da ih pobijem. Valentina, to sam razumela...
Ljubiš se, a? Ja sam da ga Ljubila sam ga sad. Neka. Valentina je napadila vakcu, zabilila, nije tačno. Ljubi ga, Maja. Nemoj, Maja, da mu ništa radiš. Ljubila si ga, a? No. To mu je, što mu je. Još ovako pija. Kad je stigla da se ljubi? Mi ćemo mu reći da si ga ljubila, znaš. Potvrdit ćemo, Majo. Čisto da bude srećan. Da. Ne, zato što sam htela napraviti sranje da bi bilo žao. Nema veze, da. Nema veze. Bespotrebno. Hvala ti što si ga poljubila. Hvala, Majo. Mnogo ti hvala. Predivna, majke. Ej, Majo, radiš na sebi, ozbiljno. Stalo ti hvala. Nismo to očekivali, ali sad smo srećni. Ozbiljno se menjaš, Majo. Ideš na bolje. A želim i dati to vidim. Slajkice. Idem da se tušem. Molim vas. Imaš još krem. Džem.